Zdravo drugari iz Trčanja sa kulturom. Ja se nalazim ispred galerije Haos, a kao što vidite u pozadini možete vidjeti da je u pitanju izložba Nikole Zaklan, gdje možete vidjeti njegove crteže. E sad, ono što je meni interesantno, malo prije smo imali jednu spontanu situaciju kada smo krenuli da snimamo i to će biti, da kažemo, na kraju intervjua šta se sve tu izdogađalo, što je mene potpuno oduševilo i volio bi da svaki takav intervju gdje smo mi, na primjer, ispred galerije ili ispred nekog, ili kad se dođe neko kulturno dešavanje, dešava, da mi možemo da uhvatimo i reakcije publike. Da zovemo nju. Pa može nju da pozovem. imamo ime, prezime, naćemo je. Žena je potpuno nas oduševila i ne znam, meni je skroz okej. Da, meni samo žao što se palačinka hladila, ono, to je, ono, stalno gledam, ono, hoće li isturiti ili će se ohladiti, ono, bilo bi mi žao da, da, stvari, bilo bi super da zarad izložbe da, da i ohladi tu palačinku, je. U svakom slučaju mogli smo mi da pridržimo palačinku. Rano je, jutro je. Da, znaš šta, taj stisak je bio dobar. Ne znam kako bi uspjelo, kako bi uspjeli, ono, nema šta, idemo posle palačinke, definitivno. Sjećaš li se možda tvojih prvih crteža? Sigurno, mislim, sjećaš li se možda? Da li se sjećaš tvojih prvih crteža? Jedino mi je žao, sjećam se naravno, ono, ali žao mi je što se ne mogu sjetiti. Stalno je bila ta priča kad sam baš bio možda 3-4 godine, 4 godine nek bude. Crtao sam žabu iz jednog poteza. Ali se ne mogu sjetiti kako sam to radio, niti imam sačuvani jedan crtež. Ali sam, ono, obdanište, to je bilo, tu sam, ne znam da li zbog takmičenja, to u suštini neki moj pravi početak crtanja. Da je bio prijatelj koji je crtao stalno jednog te isto kauboja, čak to ti nisam ni rekao, naslikao sam omaž tom kauboju i postoji slika, pokazat ću ti posle fotografiju te slike. Znači, ostaćeš mi da čisto da bude propraćeno razgovorom. Da vidiš od prilike da shvatiš u kom nivou i maniru je taj kauboj postojao. Međutim, kad je došao raspust, ja nisam mogao da podnesem da se svaki put oduševljavaju tim jednim tim isti kaubojem, da sam onda ja krenuo da crtam, da vežbam, da crtam, da gledam i sve živo. Da objasnimo, kauboj je crtao jedan tvoj drugar iz vrtića. Drugar iz vrtića i svaki put je crtao isto kauboja, ali svaki put je dobio reakcije kako? Kako je, je li moguće, ono, pogotovo kad si klinec, kad se oduševljavaš tako nekim, ono, stvarima, ono, kad piš, aj ponovo, znaš, ono, posto ne možeš da veruješ, čak se i meni sviđao taj kauboj. Međutim, kad si klinec, takmičiš se i hoćeš da ti sad budeš u centru pažnje i ostalo, srećom, to je bilo samo u to vrijeme, više nisam, ono, takav, nadam se, i kad sam se vratio, pa naravno, ono, ali u nekom drugom obliku, i kad sam došao sa raspusta, ja sam znao da crtam indijance i konje i preriju i sve to živo, tako da posle toga on više nikad nije crtao, ja nisam prestao. Vi ste u dobrim odnosima, da kažem? Znamo se, kad se vidimo, znamo se, ono, znaš, ono, pozdravimo se, ono, jel crtam, dobro je, kao. On je poznat slikar, bavi se umetnošću? Ne, on, kažem ti, on više nikad nije crtao. Znači, ono, možda sam mu ubio tu želju, ko zna, možda bi i bio poznati umetnik. Ali to je neverovatno da dete od dve, mislim, da dete koje pet, ne znam, 5-6 godina tako ima. Tako nešto. Da, dete od 5-6 godina ima tu želju da čitavo svoje leto provede, da kažem, u učenju crtanja, da bude bolje, da kako to se, kako to izgleda. Jer to si ti sam sebe, da kažem, naučio, kako je to uopšte teklo. To me malo fascinira sad kad razmišljamo o tebi, o detetu, koje ti najvjerojatno imaš njegov crtež u podsvesti i onda želiš da dotakneš taj crtež. To mi je potpuno nevjerojatno. Sad može tu biti više stvari, ono, koje su uticale na to. Mislim, ti nisi išao u školu, da kažem, za crtež? Nisam. Išao sam kasnije, mislim, posle osnovne škole. Znači, u srednjoj školi sam mešćeni da sam prvi put krenuo na te neke ozbiljnije, profesionalnije
časove i kurseve, ali nisam ni tu nešto puno bio, išao sam možda 2-3 puta dok se nisam počeo pripremiti za akademiju. A što se tiče ovoga, sad ne znam, otac mi je bio fudbaler, čitav život je taj sport i fudbal bio nama kao sastavni deo života i čak sam se i ja bavio fudbalom preko 12 godina i da li je tu sad taj neki takmičarski duh u meni probudio da budem bolji, da budem međutim, da li je posle toga se probudila ljubav i da sam zanemario tog kauboja i njegovu vrtićku slavu koju je imao jako kratko, kao pobedio sam, ali ne znam, to je sve do čoveka, znači neko je uporan, neko nije, ja koliko god imam stepenja za neke stvari, toliko baš nemam stepenja za neke stvari, tako da neka ravnoteža uvek postoji. A reci mi, da li se možda sećaš tvoje prve reakcije kada si načuo da postoji akademija ili škola za učenje? Kako se slika? To mi je iznenadilo, to nisam mogao da verujem, znači neko ide u školu da crta, znači uvek je bilo i mislim da je i dan danas to i u osnovnim i u srednjim školama, likovno i fizičko je uvek petica, znači to su predmeti koji prođu, a sad zamislite da imaš škola samo da crtaš, u toj, šta sam bio peti osnovne, znači nije to naravno samo crtanje, ima tu mnogo izučavanja zanata. A fudbaler si? Pa jesam, ali na kraju je već to bilo, ne možeš ili. Znači, puno stvari bi ja voleo da budem. Voleo bi da budem, mislim, kuvam ja kuće, ali voleo bi da jedno vreme da budem i to. Voleo bi da budem i konobar. I to mi je super, da gostiš ljude i da im bude lepo i tako. Ali čak bih voleo da sam imao i fudbalsku karijeru i sve to, ali nekako odlučio sam se da budem umetnik i samim tim je, ali zahvaljujući naravno prvo roditeljima, sad i supruzi, sa tom podrškom njihovom, da mogu da budem to sve vreme, a ne da se bavim nečim drugim, pa da u slobodno vreme kad prodam sliku ili neko delo, da sam onda sam umetnik. Ne može. Ili si ili nisi. U svakom slučaju 13. plata dobro dođe. Da, bilo bi lepo da je tako svaki put. Reci mi, pošto, znači, ti razmišljaš od petog razreda, treba da upišeš akademiju, a kada si ti upisao akademiju? Da vidimo koliko si se spremao. 2001. Koliko si godina imao, a peti razred? Malo da napravimo taj odnos. Da, ispašću mata čovjeka. Ali odlično je pitanje kad se napravi taj odnos. Mislim da sam imao 24 godine kad sam upisao akademiju, da. To je potpuno, kad sam čuo, to je potpuno... Tri, pamtim. Nemoj matematiku, molim te, alo, izložba je. To znači da ne postoji, mislim, svaki trenutak je dobar trenutak. Ne postoji loš trenutak da se baviš umetnošću. Mislim, to je savjet umetnicima. Uvek je, znači svaka generacija i svaka akademija ili škola umetnosti uvek ima barem jednog ili dvoje, što bi rekli, starijih, znaš, koji su, dobro, stariji ti, kad imaš 18-19 godina, kad upisuješ akademiju, kad neko dođe sa 25, 6, 7 ili 30 godina, to je već, može ti ćaća biti, znaš, to je već, mate, čim već ima jednu sedu, taj, znaš, me to zalema, otkud ti ovde, znaš, ali to mi se uvijek sviđalo, ali što nije, žao mi je što nije bilo u tolkom broju, pošto kad god pričam sa ljudima, koji me upoznaju kao umetnika ili znaju da sam umetnik ili kako mu je žao što nikad nije nastavio da se bavi time. Znaš, da ljudi, recimo, ja mislim da sam ja jedini koji se bavi umetnošću, a da nikad nisam neke nagrade dobio kao klinec. Svi su dobili neke nagrade kad su bili mali. Znaš, ja sam išao na takmičenje, oslovao sam je radu, još što ja znam da ga, znaš, kao crtam ovo, ali nikad nisam, preko što nisam, što ne crtaš tada, gotovo je. Znaš, uvek je ta varijanta kao gotovo je. Kad kaže, joj, dosadno mi je, ili ne znam šta da radi, reko, crtaj, meni svaki put, crtaj. Pa reko, ne znam, pa nauči, pa niko se ne rodi sa načinom upotrebe. Razumeš, nisam ni ja se rodio, eto mene, ja talent, razumeš, ja znam, ne moram više ništa da radim, znaš, tako da, možeš i ti ako želiš, znači, mogu i tebe da naučim, da svako... Žabu iz jednog pokreta. Ne, to sam zaboravio, rekao sam ti, znači, ali svako može da nauči da crta, to je definitivno. Sad, talent je taj na koji ćeš po sebi način da stvaraš i da predstavljaš svoje dela. To je, da. E sad, pošto, ja sam mislio da u pitanju tema ipak nije tema, portreti jesu, da kažemo, ovde u nekom prvom planu, i ono što je mene nagovestilo
kad razmišljam uopšte o izložbi koja jeste u galeriji Haos, da li ti srećeš svoje iscrtane likove u životu? Da li ideš ulicom ili sretneš ove? Kako tu stvari kod tebe funkcioniše? Pošto različitih ovde karaktera možemo da sretnemo, različitih osobina, neke su, da kažemo, pomešana su osjećanja, na neke možemo da vidimo i pomešana osjećanja, na neke možemo da vidimo i neke porukice, to će da bude sledeće pitanje, da, jednostavno, to me fascinira, da li nekad umetnik sretne svoj rad posle, kažemo, završene ili iscrtanog rada, ili je ovdje nešto sasvim drugačije? I možda nešto kontra? Sve u suštini, to je prošlost. Ja ne crtam i ne stvaram budućnost. Znači, sve što je u meni se skupilo, postojalo, što sam video, vidjet ćeš na sledećoj izložbi doćeš, ono možda bude gospodin sam, da. Ne, ali možda neće biti mikrofon, možda bude palačinka ili sladoled, neki, tako da skupljam i stvaram. Znači, ja dok postojim i dok sam u društvu i dok razmišljam i dok gledam nešto i dok se družim i dok razgovaram, prepoznajem i vidim neke vrednosti koje mi se svide, koje ih posmatram i razmišljam o njima kao likovnim. Znači, da li je to kolorit, da li je to pokret tela, da li je to izraz lica, da li je to, može biti svašta. Nekad čak i miris sam može da utiče na tebe, da probaš da taj osjećaj koji si imao da stvoriš na izrazu lica ili uopšte atmosferi koju stvaraš ili predstavljaš. Tako da, u suštini sve se to, kad ti sedneš pred taj prazan papir ili platno, sve nekako to izađe iz tebe i kad nacrtaš to jedno oko, tačno se desi taj osjećaj koji si nekada imao i doživeo i stvorio. I onda ne mora biti to puko ili bukvalno opisivanje toga što si onda video, nego taj neki osjećaj se desio i ti si ga stvorio. E sad, ono što je interesantno, u jednom neformalnom razgovoru ti si, da kažemo, bavio, slikao si i određene koncerte. Kako je došlo do toga? Mislim, koncerte. Negde si tamo u pozadini, a oslikavaš dešavanje na sceni. Pa, Sam to trebao da pitam, ili ne? Nema veze, možda mi pitaš šta hoćeš, tvoj je mikrofon. Kad ja budem držao mikrofon, ja ću odlučivati šta će da bude. Pa ne, u suštini ne plešem, ne pevam, na koncertima ne možeš ni da razgovaraš, ne možeš ni da sediš, da kuliraš i to, i na kraju ispostavi se da samo stojiš i gledaš koncert i ćutiš. Pivo neću da pominjem, vidim zašto pitaš, nije uopšte problem. I onda sam samo jednom, mislim da sam slučajno da sam imao torbu, da sam uvek nosio sa sobom pribor, sad me čudi baš da nisam poneo torbu. I počeo sam da crtam bendove i muzičare i to mi je nekako, toliko mi je bilo interesantno i uspeo sam da doživim kraj koncerta, što je bilo super, obično odem već na samom početku i to mi je nekako postala navika i jako volim da taj osjećaj i taj trenutni, tu trenutnu atmosferu i taj pokret i taj instrument i taj izraz lica tog muzičara, da li je pevač, da li je bubnjar, da li je da ga prenesem na taj papir. I to već sam, ne znam, u Prijedoru u Republici Srpskoj ima Šafest, to je festival muzički koji je posvećen preminulom Mikši Daliboru Popoviću, koji je nedavno preminuo, i on je bio muzičar, bio je umetnik i bio je veliki prijatelj. I moj je, ja sam sad već postajem polako i deo organizacionog tima koji i u suštini, znači, na sve bendove crtam, i sad trebalo da se organizuje i ta izložba. Trebalo je prošle godine, ali eto, zbog situacije u kojoj smo, je to otkazano, kao i festival, ali se nadamo da će biti sve kako treba, tako da će i taj festival i ta izložba ponovo da zažive i da zvačite. Odlično. Ja ga čekam. Da. Da vidimo, pošto ovde konkretno se radi o tome, beo papir, crna olovka, ali tako? Ne, ovde je crni papir, bela... Crni papir, bela olovka, da. Da.
Da, ali ja pomešam svaki put. Da, to potpuno... U suštini ja nisam izmislio ovu tehniku. Ona postoji i u slikarstvu i u fotografiji i sve. Samo sam ja onako malo sada to malo ozbiljnije, studioznije krenuo i u izučavanju uopšte tehnike te i rade tog, pošto malo je teže, zato što u suštini ti sa crnom olovkom napučeš samo na belom papiru, povučeš liniju i to ti je linija. Ovde sad moraš da ofarbaš sve okolo da bi ta linija bila crna, znaš, ako ćeš raditi. Tako da malo je, onda malo treba i razmišljati i malo, treba biti strpljiva, u suštini, ali to je umetnost, a i u skoro svakom poslu, bar bi trebalo koji je kreativan, to da ima malo, i tog strpljenja i, malo kočnica da postoji i da radi. Ja. E sad, šta je to efekat crvena čizma? Efekat crvena čizma, to je u suštini, taj efekat je nastao pa jedno 10 godina, ako ne i više, možda i više, na slici koja je, zvali smo je Mutna. Radio sam neki portret i suprugina majka je videla, nije bio onako realan, onako neka abstrakcija je bila, ali u suštini to je bio portret. I kad se mi je pokazao sliku, ono kao, crvena čizma. I ono kao, gledamo i suprug, ono kao, šta se dešava, ono kao, znaš, i ono kao, pokaže po crvena čizma. I to je ostala, ta slika je ostala kao crvena čizma. Sad, uopšte to, i meni je dan danas, znači slika koja je nastala pred 10-15 godine, ne znam nija koliko, kad god vidim tu sliku, ja vidim tu crvenu čizmu samo. Tako da, to je jedan od razloga zašto, u suštini, i ne volim da objašnjavam svoje radove, niti da nekde da im dajem nazive. Jer ako ja tom kažem, ako ja napišem da je to portret, niko neće vidjeti crvenu čizmu. Pustim da svako nađe tu svoju crvenu čizmu u onome što sam radio i što ću raditi, naravno. I ono što si mi pričao kad je tokom otvaranja izložbe, mislim da jedna devojka našla ime u očima Milica, čini mi se. Da, jeste, to mi je kao pitao, kao, a vidjela sam, napisao sam Milica u oku, rekao, nisam, rekao, jedino što napišem ono zaklano, ono kad potpišem radi to i kaže piše Milica i mi smo otišli do oka i vidimo u oku ono da piše Milica, moja majka je Milica i ono ispolo je totalno, znaš, ono, kad sam rekao to majzi, ono kao to majka rodila, ono kao ima nešto, znaš, ima nešto, da, kao, znaš, ono to je ono posvesno slučajno ispolo, ali mi je drago mi je da sam da mi je pokazano i nekako mi je sada drago i sad nekako i doživljam to kao da je namjerno. Da, koliko to stvari nesvesno proiziđe, a mi ne primetimo. Pa da, mislim, pogotovo da je ime čitavo napisano, ono, Milica, nije, znaš, ono, neverovatno, nije Šišmiš, ćirilično, Tito, znaš, ono. Da, ovako, drugari, izložba traje do 26. februara, Galerija Haos, ja mislim da ćete najverovatnije i potpuno sam siguran da ćete uživati. I tako da izvolite i nemojte da propustite izložbu Nikole Zlaklan u Galeriji Haos. Hvala Nikola. Hvala tebi. Nešto u tom tipa, ne znam, nešto mi se sviđa što je tako, znaš, sve nekako prozračno i čisto i nema puno krša, razumeš, i nema loma na slici. Sviđa mi se što on tačno, znaš, sve je nekako mnogo lijepa proporcija. Teže između haosa i tog mira. Ne, ima puno, znači, prosto, mnogo je lepo, zato što ima puno tih refleksija i lijep tipu sa...
sa pinjolama što urastu iz glave. Znaš, drvo pinjole, tipa Toskana neka. I sad, tipa, njemu to iz glave, one četiri, ona rastu, razumeš? Totalno je mle. I kad se, znači, i onaj tip sa lulom je strava. On je skroz... Bodar onaj. Pa ne znam, ima neku fiu-fiu. Ima i kapu, pa do dole onako ide i za sveti onek i to crnje, ovde odmah gore, levo. Da, i, ali fora je što ladno dim ide horizontalno, da. Što mi je totalni trip. Pa, pravi talas se vode. A ti se potpišeš vertikalno, to mi je tek trip. Ravnoteža je ono. Ne, super je. Skroz. Aj, drago mi je. Mnogo su ti lepe ove stilizacije ovih ukrasa, mnogo su nekako promišljene i dišu, razumeš, nije mnogo lepo nekako prostor organizovan, sve nekako valja, baš... Ljudi ne može da izađe iz galerije. Slobodno se vratite. Znaš kako, ima super neke senkice, znaš kako, dobro, oči uvek uradiš isto, slično, mislim, ali to je neka tehnika, nam pojma koja, mislim, na čemu, šta već, ali ovaj... Super ti ova neka lažna perspektiva sa ovim nekim, tipa nagovestiš da tamo ima neki kao prozor, razumeš, ali kao ono. Neka ga. Mislite o tome, da. I ima nešto Tim Burtonovsko kod tebe, znači ima definitivno to nešto mračno, ali nije skroz, znaš tamo je samo, imaš i neku psihoanalizu, imaš one ključeve i srce, zašto imaš, no, super ti je bez. To ono, znači, ko zna, svašta može, to je super. Ko zna, nekako da nasloviš, mnogo je lepo što je refleksivno, znači tera te da malo razmisliš kao gde je šta, razumeš, svako će drugačije da onog što puši lulu, skroz, na primjer, razumeš, tebi on bio mornar, ja nemam pojma da li meni bio mornar, moguće zbog one prugice, zbog majice, ja? Zbog ja kape. Ali čekaj, je lopija, nisam onda kapu ni registrovala, ja sam bila oduševljena lulom, što je malo fiočiju. Znači, da, ko bi rekao da je ono žensko, četnik. Tako da nisam mnogo pogrešila. A ovo puši četnicu, to si skontala. Da. Ovo tu, da. Četnicu? Buć, da sam ja gledala majka mila. Ne, ali znaš kako, mnogo su ti ovaj, nekako lica, ti odvuku pažnju, razumeš, ali ima brdo prostora iza lica, tako da počneš da razmišljaš o tome šta on razmišlja, razumeš, uopšte... Samo malo. Buć, znaš, možda neki puta uveče, vidim detalje, neki puta i ne vidim detalje. Kako onda tek izgleda, onda ćeš vidjeti neke druge detalje, to je, znaš. Moguće, definitivno. Apsolutno sad.